Evo ih turisti. Turisti su u Kelnu, pored katedrale. Ceca upravo objašnjava jedan kraći film iz Minhena, kraj Glocken bla bla bla, o kralju Ludvigu i kraljici Ludvici. A mi smo ovde, dakle, evo je Kelnska katedrala, poznata, velika, 3 kralja su tu, i tako dalje. I oni nešto rade ovde kraj katedrale i mi sad naravno pucamo od radoznalosti. Jebo katedralu, šta je ovde iza? Ali srećom, mi smo u Nemačkoj, zemlji u kojoj je sve organizovano i oni su predvideli. I dakle imamo otvoje, ovo su otvoji na tajabi i postoje dve visine za ljude normalne visine i za niže. Molim vas, Svetlana, da li biste demonstrirali niži? Hvala. I evo ja ću sad demonstrirati otvor za ljude, da tako kažemo, normalne visine. I ja se tu virim. I šta oni tu rade? Neću biti sebičan, prikazat ću vam, dragi drugovi i prijatelji. Evo vidite. Znači, pitaj Boga šta oni tu rade. Hvala.